Jedva čekam da potrčim poljima. Kuda je ona krenula? Hoću da ostanem i da plivam još malo. Princezo Twilight, vratila si se. I to baš na vreme za takmičenje u kričanju. Zašto da ne? Možda je to novi pehar za mene. Vraćam se brzo. U redu. Dodat ćemo prednosti života u Sekvestriji. Aha. Plivanje kao letenje, šarene ribice i... Da li sam pomenula ono sa letenjem? Zaboravile si mene. Mračno, mokro, morska čudovišta. Ja se ne sjećam morskih čudovišta. Apple Bloom, izgleda da ti odlučuješ. Ja? Pa, oba mesta imaju mnogo prednosti. A razumem zašto ti je teško da odlučiš. Voliš oba mesta, ali jedno biraj sad. Da li su bolja brda ili klimata? Dobro je da Crusaders i slatkih obeležja su tu. Da se odlučiš će da ti pomognu. Ova brda zovu te, to su skladni vrhovi. Dom je ovo tihi prostran sam. Zeleno lišće ili planinske terase. Naći ćeš od sve zelene nijanse. Da li sme da se poredi sa bilo čim? Nije dobro jer je pogrešno. Da si konj ili moš perje, možda škrge ili krzno. Ovo je tvoj dom. Pa sa druge strane, pada mi na pamet mesto koje je mnogo zabavnije i bolje. Da ne govorim da je više za tebe. Hajde, znaš tačno na koje mesto mislim. Sekvestrija je bolja, treba da budeš tu. Ispod mora si ti kao kod kuće. Plivaš drugarima po ceo dan. Igraš futsal i prskaš vodu tu. Loviš kroz talase i gledaš lepe kornjače. Zaboravi sve, more najbolje je za tvoje želje i potrebe. Gnezdo napravi na skladnim vrhovima ti. Živi baš tu u Sekvestriji. Ništa nije kao ti skladni vrhovi. Orlovi lete, ima ribe ovde. Kanđe su sjajne, uz pokrete bajne. Svaku noć padaju, jegulje svetle tu. Bolje, ima vode, sjajnije, svetlije. Sekvestrija! Skladni vrhovi! Sekvestrija! Skladni vrhovi! Dosta, ovo je kraj, sa mnom više ne pričaj. Teramare, kuda si krenuo? Ako čak ni vi sami ne možete da se dogovorite, kako ću onda ja da odlučim? Beznadežno je. Sweetie Belle mi je rekla da ti kažem da si ti kriva što je Teramar pobegao. Pa ti reci Sweetie Belle da nije bilo nje, naš zadatak do sad bio